Moram da kažem da sam sve najlepše čuo o vama, od Marka, od Sanela, a to ste potvrdili danas i u praksi na utakmici. Svaka vam čast, jedna mlada ekipa koja je igrala, čekala i dočekala svoj trenutak i boga mi, namučili ste nas i uplašili. Pa dobro, jeste, upravo sam rekao vašim kolegama, mi imamo 10 mladih igrača, 11, mislim, to je, nema niko u ligi taj broj mladih igrača. To je i naš Radulović. Jeste, tako je, Uglješa je tu, i mi smo generalno već do sad stvarno neka realna očekivanja, ulaganja, rezultat u odnosu na neki naš kvalitet stvarno je van svih očekivanja. Došli smo u Pirot iskreno da pobedimo, nismo došli da igramo, naravno, i tako smo se spremali. Jako loše otvaranje utakmice, Dušan Filipović koji je dao 20 poena prvoj četvrtini, nas je negde po meni na kraju koštalo. Verovali smo da možemo da stignemo, ali Pirot sa kraćom rotacijom ne može po meni da izdrži naš ritam. Jeste, videlo se da su umorni, mi smo vrteli. Na kraju, eto, falio je možda nama neki Dušan Filipović da mi ovo okrenemo. Uvek neko fali. Jeste, neka. Pa više mislim da naša cela spoljna linija je prosek 19 godina. I prosto kad dođe ovakva situacija, na Filipoviću će da se dunu neka dva faula koji treba da se dunu daleko od toga, ali mi nemamo taj kredibilitet, rating, ali dobro. Da, bilo je... Od 15. do 40. minuta ja sam prezadovoljan igrom mojih momaka. Pirot je zasluženo pobedio jer je on igrao 40 minuta, a mi smo igrali 25, 15 prvih nismo, ne može se primi 60 poena, posta Juri stiži, dobro smo i stigli, mogli smo, bolji je pobedio danas, zasluženo i to je to. Ja vam čestitam, mada mogu da vas razumem, vi ste druga ekipa u gradu, pretpostavljam da više ide za taj Zemun i ovo što vi radite, to je nešto za budućnost košarka. Pa jeste. Ja vas tako doživljavam i svakam častu. Jeste, mislim, ja nisam naš sad upućen, znate, nešto u kadrovsku politiku, ne znam kome šta ide, mi svakako dobijamo generalno do ove godine, možda sad ima nekih naznaka za drugačije, jako malo novca, ja kad bih vam rekao koji je naš budžet, reću vam kad završite snimanje, tako da to je stvarno jako skroman novac. Naša ideja je da se tim mladim momcima da prilika. Svi oni nisu došli ovde kao reprezentativci, nego su bili 15. u Zvezdi, 14. ne znam tamo. Mi smo ih skupili, dali smo im priliku za jedan dobar rad, dobre uslove. I vidi se. Vidi se i što se kaže. Vidi se i vaša ruka. Nećemo se predati do kraja. Meni je to najvažnije, nek se izgubi kao danas, da protivnik pokaže kvalitet, ali mi se nismo predali 40 minuta, to mi je jako drago. Vi, Marko, ste treneri koji dolaze, jedna nova generacija mladih trenera, tako da je to važno. Marko vas hvali, pretpostavljam da vi imate dobar, o njemu dobru procenu i to je za nas jako bitno. Srpska košarka ne sme da zastane. Pirot je grad košarke, ja se sjećam još Bizija kad je igrao Zemun, tako da... Jeste, sigurno, mislim, Marko radi sjajan posao, generalno... Ja se trudim kao neki od predvodnika te mlađe generacije da mi među sobom gradimo dobre odnose. Da ne bude onako ovaj u njemu, nego prosto čujemo se i redovno, pričamo o utakmicama, analiziramo igru svoje protivničke ekipe i to su neke po meni stvari na kojima mi treba da težimo. Marko je super momak, radi dobar posao, znam da je nagrađen kao i ja pozivom u reprezentaciju. To su neke lepe stvari da se i ulaži u trenere, ali ipak... Ne može biti dobrih igrača bez trenera koji su posvećeni i koji hoće da rade. Evo da vam kažem, vaša ruka se videla, Uglješa je izuzetno napredovao, prosto potpuno drugačiji momak nego što je bio ovde. Pa dobro, znate kako, on je prvo jako posvećen košarci, što je mnogo važno. Dobar je dečko. I dobar je momak, ima potencijala, ali on živi sportski. On se ponaša sportski, on se hrani sportski, zaista je neko ko je 24 časa u košarci. On trenutno prolazi jedan težak proces da je igrao, koliko se sećate vi ovde, visokog igrača, sad igra poziciju 3. I to jeste njegova perspektiva. Mi smo kao klub i ja kao trener spremni da istrpimo i neku glupost, svesni da je to njegov potencijal. Nećemo da ga zloupotrebimo, mnogo je bolji sad nego pre 2 meseca, očekujem do kraja lige da bude još bolji.